isto kad smo našeg jednog pitali. Pa nije, stani, šta je, pa znaš što je kad ja plaćam pijeće, može ba, ja, plaći, ovo. Znaš da je neko mi... On kad plaća pijeće, ovo pa isto kada plaća 20. On je sine koruda, jebate, jebate. Znaš ti kad su pitali našeg, na jednog... Odakle si ti tačno? Sam Lašma. Lašma, pa Lašma. Imao nam petreće. Dočeka! Ja sam tu prvi put. Slušaj, našeg pitaju, kaže, gdje mi reci, nabavio neko kera, viće, da li tvoj pas ima porodično stablo, viće, u nemoj kaj stablo, nikako on pišao za svako stablo. Jaka je. Da imao pedigrije, ja jebio svoj. E, on je malo prije pričao, ja ispričao na njegov što... No, on za vojsku i civil. Ispriča, ja, ne znam mi ću je. Pa što? Ti isto čuo rekao ti. Ja sam se valio po podu. Ajde, ti. Bili u vojsci i sad rekao ovaj glavni, ko napiše najmanju poruku, najkraću, i dobije najkraći odgovor, ima 8 dana slobodno. Ja, ja. So, što će svi nešto tam pišu, Cigo je napisao p, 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 o. I posto. Jebote, stiže odgovor p, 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 o. Sad istina. Njemu govore ovi. Dobro, ajde, evo, pala je osmica, ali šta ćeš? Šta ovo znači, gde prema? Ja. A on je ženi onu stvar nazvao Pikaću. Dobro. Pikaću, ja. Ja? Belge. Pa moje, moje p, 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 o je Peri Pikaću, a pala osmica. Dobro, kaj šta je ona odgovorila, pa kaj je poruka primljena Pikaću opra. Čuo mi je bilo vrlo. Od njeg mi je sve ono. E, ali vidi, da šta je Ramze u ovom svemu dobro. Što si ti, onaj, od nekako, stvarno, ovaj kraj, ali si 100% ga izreklamirao i dao neku, ja sjećam onaj što sam vodio auta, Fićenu, pa ne, ono je svak na svijet vidio posle. Jes, Pa vjerujem da je naš načelnik meni rekao, pošto je konju propao na firma konju, biće da mjesto grba konju, a kaj tvoju sliku stavim, ono u grbu. Da se oživi. Jer pošto je to... kad dođem pita ljudi, i smijer, i u Njemačku, i tu je smijer, i sve što ti dao. Ne, ovo više nema. Nema, i neće nikad ni... Svi idu nešto ono, hajmo se svađat, hajmo se pobit, ovo je druže, sjedi. Hajmo se pobit, onda politički, nacionalno, ja imam najviše lajkova iz Srbije, Republike Srpske, iz Srbije, iz Hrvatske, Halova. Pa ljudi su mi neki dan došli iz Vukovara, ekipa, mati, Maksus. Ja znam ti, a voziš i dalje. Ljudi, to je, ovo internet, ove zajebancije, to je sekunda propane, jer su šojno, koji su već. Pa viš ti gledam da ti više ne možeš rod, da su topline tolike da više ne možeš rod ni građevinu. Mi ćemo se početi kripo za muncama. Isjeće se ljudi na šuma, jevo, ljudi izjekoše šumu, gore pogotovo je dio kladanje gore. Mi nismo svjesni koliko se šuma sjeće. Da. Jost, jost. Sve je opuhano, prema, najviše sad šumi ima ovako u baštama. Ne, isjeće ne, sve bijele se. Ili zapali onda, fink to napravi. Tako, i bek zapali, fun. I sela Malik. Sela Aleki mu sela. Je, Aleki mu sela. Aleću mu, aleću mu. Ima li takva nova Ranza? Ma ima non stop. Ima non stop. Pa slušaj, ja sam čovjek, ja čujem te fazone. E, ja kad sam čuo ko čovjek. On je imao 4 jedni koze, to je se vjetni neka gor u selu. I koze se zaušljivile. A ima neka budala komšija mu. Viće, zaušli mi se koze, kaj imam za tebe kaj lijek. Nosi u jupovki kranč neki prah. Kada je dobro razmuti nažitko i premaži, sva će kada spasti. On je jedan ih premazao, zapao sata, upadoše koze, samo oči miču. Čutu, moj jebo, zovi iz vatrca, veterinara, sin veterinara, došao viče, počeo pipat koze, viče, čime se umazu koze? Znači, dao mi čovjek prava protiv uši, jebo ti mati, ovo je gips. Ovi su se svi ide u kožba, nemajte lači, da odgovorio, a puta dobro. Svi podale. A jes vidio ovo ramke, kako ono je dvije žene, evo sad tri, četiri? Pa ne, slušaj, on je stvarno, vi ste napravili da ono, ne, vidim. Na početku. Brate, nisam ja htio da lažem nikoga. Vidim, znaš šta mene boli? Dozvolili su paradu ponosa. Dozvolili brakove, istog spola. Dozvolili da to dvoje, recimo, uzmu dijete i odgajaju. A ja ne mogu imat dvije žene, ba. Ma ti reci, ali čutim vredno, mater, ali imaš, ne? O, mater, ima. I nije, vidi, vidi Ramze, može vari, sve ne bira. Sad ovu jednu što puni ista ja. Isto vam je, evo, sad ću ti pokazati. Vidi, majke. Isto vam je. Isto vam je, evo, ali vam ja rekao, ovo ti na mene se ložiš. Da, ali zove hoće. Oj, sije, onaj ko baš daviš.
Ona je svi na rukama da ne zgine, jer jema tvoja primjer. Tvoja primjer. Ovo je kao. Ja sam imao brigu da... Ovo je kati. Aj, pa jel je svidio? Kati je. Je, ali ona ima sve potrebe. Pa ne, pa ima u ti. Pa ja, ne bi. A visok, visok. Nema, nema. Kad legniš pupak, napupak drugi. Aj, ja. Nemoj, molim. Ali vidi, ja bih volio imao volju da ti najdeš kako ogromno i da ti uvijek. Ti ne znam, imao sam je to. Aj, ja. A nisi to pričao. Ja sam, pa ne mogu. Ja sam. Kolika je vima? 52 godine imala je. Ja. Ne vidim se ovaj pot. Ne vidiš se tu. I borio se. Ne daj Bože da je kul letio, a ono zove kul. Ima čovjek u noćnu odlazio. On je bas tebi na čelo misli porodila se. To je. Jes imala 130 kilo, jes Boga. Na čelo ljudi. Znači, na čelo ti itar ne vidi. Dobar si, Boga. Dobar, vidi. Svako ima svoje fazone, ti imaš to nešto svoje. I ne bih te prepoznao dobro li igrača i super je to. Vjeruj da je najbolje naći običnog čovjeka. Nemoj nikad trebaš nekog levata, bege ova, kak je harak. Pa evo šta si ti stvorio, mislije mogu bespredno. Ja, pa vidio si. To sam ja svjedok. Oni su meni rekli, eto, bio si upućen sve, kaže, mi ćemo tebe podelat, mi otvaramo svoj kanal. Pa bujno ljudi, ne može to niko na odba. Ne može. Pa valja, pokrete, gestikulacije. Ja sam 10 poruka dobio, oće ljudi podvižene. Ja sam rekao njima, možete pokušati. Ali jedan je Medin Karč, ostali svi kovotuge. Tako je. Isto Rami Zmaj. Jedan jedini, a ostali svi kovotuge. Ma deba, ne, mislim, meni je to smiješno, ali to mene ne frustrira. Pa svako ima ljudino, ko što ti kažeš, svako je sad krenuo snimat. Ovaj čovjek se prvi pojavio tu sa tim svojim igrama i kobe, prvi. Svako snima, kori ide, pijace. Ne mreš proći, sve da se ne snima, znači telefona je šlepen. Vidi, meni se desi, nedavno, evo, tu je Bob sa mnom, dugo, znači ja snimam 16 godina. Jedno, prije 16 godina ja snimao čovjeka, neću ga imenovati. I slušaj sad ovdje. Snimam ja njega, u stvari nazvao me jedan čovjek kada je snimi njega, ovo ono, napravi to reklamu mu tu malo. Kada mi ja šta ću njega snimat, kak' je on ima u životu veze, potrebe za ići. Kaže, moraš ga snim, tako, ja tad radim jedno nacionalnoj televiziji i dođem ja u to selo, on doveo 300 ovih ljudi, znaš, boju, tamo vahaj. I snimim emisiju, emisija ubije gledanost, Albelaj, previše je bilo vulgarnosti, ovog onoga. Isto kod mene. I tamo vamo, ali bila u pravi time, ubila emisija i kaj me imao primitivac. Taj čovjek poslije te emisije počne sam snimat. Tačno poslije te, znači ja ga snimio, on odmah već pripremio srijede, znao kad se pusti u subot, da on kreni. I pop, uspije on sad i znaš ga ti vrlo dobro, postane on mega, mega popularan. I uvijek on nešto, uvijek sam pomagao u to mega popularnost. Nedavno neka glupost u mene šta pođe uvesti iz snimaka. Ja od sada nikad še nisam odšao, tako Bobe? Nikad. Od njega, nikad. Zašto? Ne volim ako sam ti bio tu kad je trebala. Sad ti ime neke gluposti. Jedno me zezneš, pa drugi put, pa treći, pa me četiri put nešto ti put. Pa ne može, četiri put. Kad se već ko zeze, vidi. Naši ljudi su u Americi. Dobro uspjeli, slušaj. Naši ljudi su sposobni u pičku, mače on će nam... Zna šalova tvari, sve zna je bom, ako nije rođen, tako, naši su ljudi sposobni. I oni su tam bili ovaj Colorado, ovo ono, i uvali se oni, nisu oni znali bolje, nego šetnja, turizam, ovo ono izlazili, uvali se u kamp indijanski, ali pravi kamp. Dobro. Gdje su indijanci, pravo. Ja. I ovaj vidi, oni sine, posija ono, kaže, paradajz, krompir, oni se zavali roveka, dobro jebo, jaj, čope, indijanci zgaze i prebiju. Pa nemojte ljudi, mi nismo znali kaj je, imate, vao, ušte na svetu, uzgled mene kosti. Kad umre, on njegovno gore obješe, jebila nam održati, drveći. Viče, mi smo najebali, niste najebali, ali moramo sa Vravačom pričati, sad ćemo s vama. Dobro. Oni tam, Vravač je pjan zemlja, viski pili. Odnokli ste, momci, kaj je Bosna. Što ćete u ovoj našoj teritoriji, jebila, viče, nismo znali. Mi znamo da smo najebali. Viče, niste najebali. Ali prosit ću vam, ako pogodite onog tam, kaže, s perkama.
Dobro. Kaže, kamen, tu, u čelo upada on. E, sastekaj najbolje u mojoj poglavici. Znači, naše ljude lako nam vrati yes, sviđa. Pa je. Za sve. Za sve, znači. Za sve. A ti kad pričaš imaš to svoje nešto. Ne može, evo, kogod drugi da ispriča isti taj fazon, nije to. Nije to, to. Ja sutra pripremam priču, ima ekipa, onaj, ovam, Dubravci, isto kod vas, ima mrake, znaš, osnovno. Ja. Recimo, Dubioza je dobra to, Dubioza kolektiv, oni su iz radice, tako, čine iz Lenina. Ja. Oni su top, top. Ali sve je ludo, znači, nema tu, vidim, slušaj, ba. Ti moraš biti totalno lud i ima svoj taj fazon. Mene su upozoravali za psovanje, za ovoma, svako je to sad preuzim, a da je Bosna zasnovana na budalaštini, jer ti. I sve je inače zasnovano. Gledaj, ime nići, jer gdje te ja sam našao na pauzu malo i samo radi vas sam zastao, jer 11 sam trebao mi dovoljno. Dugo putujete, jer je Sarajevo gužva, jel? Tu je ova cesta, znaš kako... Najgori put je Tuzla Sarajevo, preko Kladnje. Znači, najgori put u Bosnu. Kud je to gužva, kud kamioni, kud je krivina, nije ispravljeno. Ajde malo se radi, gori ništi, ono. A to je... I Rodovo i nas, to je... Ma ne, ona, ima i konjska kola cestom, traktori, sve, sve se, u nas se sve kreće cestom. Ovce, krave, sve. Jel tvoja vam imamo Kijat? Jeste, što? Pa znam da svi imamo one šličice nekako. Ma imao sam, vrati. Sve se to razjebo na svi. Pa sve ovo sirotkinski uzor. Šta će se rane, borba? Ja sam sirotkinski stavani kod vječni vatre.